Nataša, nekako večito se prave te neke top liste najpoželjnijih muškaraca ili najpoželjnijih dama sa naše javne scene. Ti jesi na ovoj listi najpoželjnijih dama. Pa jesi uvek, mislim, nećemo to kriti. Bićemo otvoreni. Pa sam htjela da čujem šta ti misliš. Ko je od ovih ponuđenih muškaraca, koje ću ti ja sada pročitati? Ja već vidim, sad ću da kažem ovo, onda će da bude, ja sam rekla za ovog da mi je alajd. Ko je najbolji frajer? Dobro. Ja čitam, a ti odgovaraj. Dobro. Miloš Biković. Dobro. Ili Miloš Teodosić? Pa, ja sam uvek nekako, iako sam birala sportiste u životu, sad sam nekako u fazi umetnosti, pa iako Miloša Bikovića dobro poznajem, znamo se sa žurke. Znam da je party manijak i da imali smo par nekih lepih razgovora, pa mi je degutantno sad da ga, mislim... Da ga predstaviš. Pa ne, nego da ga predložim kao dobar frajer. Mislim, nikad nisam gledala na taj način dečka, ali eto, ako biram, onda biram umetnost. Dobro, dakle, biramo Bikovića. Okej, Biković ili Viktor Savić? Jao, pa oni su mi drugari. Znam. I Viktor i Biković su mi drugari. Mislim, kako da kažem, ne mogu da ih uopšte posmatram na taj način. I baš su mlađi. Mislim, nemam tu energiju uopšte. Ali Ko je bolji frajer? Pa, njih dvojica su potpuno drugačiju energiju imaju. Pa ne znam. Pa ajde sad da ne bude da se sad lepim samo na Bikovića, neka bude sad Viktor. Sad Viktor. Dobro, evo, Biković se valjda neće ljutiti. Neće, on je precrtala s ovog spiska. Jeste, zaista jeste. Viktor Savić ili Nikola Rađen? Jel ostaješ u umetnosti ili... Jao, pa Nikola Rađen, pa ne mogu da ga posmatram tako. Prvo što je to Danilov drugar, mislim, dolazio nam je u kuću, kako da kažem, ono, za mene je dete potpuno. Drugo, to je Anin muž, mislim, ono, muževi mojih prijateljica su za mene, kako da kažem, ne mogu da... Ali da su obojica lepog izgleda, jesu, mislim, ne možeš. Ali evo, kad bi morala da se odlučiš, Viktor ili Rađen? Pa, ajde, mislim, Viktor opet. Viktor, opet Viktor, dobro. Viktor Savić ili Miloš Timotijević? Tu smo i dalje u umetnosti, jedan i drugi su glumac. Pa, glumci, ja mnogo volim glumce, ali Pa eto, Timotijević, sad ću da pređem na ovu malo stariju gardu, kako da kažem. Više mi priliče godinama. Dobro. Timotijević, dakle. A, pazi sad ovo, Timotijević ili Andrija Milošević? Pa i Andrija mi je drugar. Mislim, stvarno ne mogu da... Evo, ovo je jedini čovek koji mi nije drugar, pa evo, glasam za njega. Dobro, dakle, precrtat ćemo Andriju. Ok. Pa... Da. Miloš Timotijević ili Aleksandar Radojičić? Pa, vi kao da ste birali, mislim, momke koji su mi toliko dragi i koje uvek volim drugari. Da sre. Pa jesu, da. Sad da ne bi ispalo tri puta, Viktor, jel? Ne, Timotijević. Viktora si izbacio. A, dakle, Viktor je izbačen, da. Miloš Timotijević ili Aleksandar Radojičić? Jaoj. Pa, neuporedivi su meni oni. Dobro, potpuno su drugačiji. Potpuno su drugačiji, da. Aleksandar ima taj baby face. Ma da. Miloš je ozbiljniji. Da. Pa Miloš. Miloš, dobro. Ostaje Miloš. Meni je degutantno da pričam o Radojičiću i o Viktoru i o Bikoviću. Mislim, uopšte mi ne osjećam se perverzno. Kako da kažem? Jer su mlađi. Pa ne zato što nisam problem sa mlađim muškarcima, da se razumemo. Nego nekako, znaš, ono, kad imaš neki drugu energiju sa tim muškarcima, ne mogu... Prvi put sad si me tresnula kao da ih posmatram kao muškarce. Dobro, nije previše teško. Evo, još malo imaš i... Znači, Timotijevića sam... Timotijevića si, dobro. Timotijević ili Boki Lexington? Timotijević. Timotijević. Timotijević ili Vuk Kostić? Timotijević. I Timotijević ili Saša Kovačević? Isto kao sa ovom trojicom. Ne mogu Saša da gledam kao... Zato što ste i dobri drugari, zaista. Mislim, ono, kao nekog, kao dobar frajer. On fakat da prelepo izgleda i da žene lušize za njim potpuno.
ali eto, ispašće da ja šizim za Milošem. Timotijevićem. Tako je. Dobro, dakle, Nataša je odabrala najbolji frajer iz ovog niza. Od ponuđenih. Miloš, od ponuđenih, da, Miloš Timotijević. A ovako da ti nisam zadala, šta bi rekla, ko je najbolji frajer na našoj javnoj sceni? Pa eto on. Misliš? Pa da, zato što sad si me podsjetila. Jer ono kad te pitaju, tako pa ne možeš ni da... Da, ne možeš ja, ni da se setiš. Ali ja više ne gledam muškarce tako, nego ih povezujem sa svim što rade, sa, a kad je neko toliko talentovan, kad igra u toliko predstava i toliko filmova i kada je tako, mislim, onda ti na neki način bude i to privlačno, ajde da kažem. Dopadljivo. Pa dopadljivo, da.